Nedavno je jedan beogradski dnevnik obavestio javnost o tome da klan Veljka Belivuka deluje iako je on u zatvoru. Da ne dozvoljava primat na određenim segmentima njegovog delovanja, da se i dalje ti ljudi međusobno obračunavaju i da taj klan i te kako funkcioniše u tom kriminalnom miljeu, a sve u cilju zaštite onoga što je imao dok su bili na slobodi, pre nego što ih je ova vlast uhapsila, ova vlast trpala u zatvor, ova vlast izvela pred sud, i u skladu i u koordinirano sa odbranom koju vrše njegovi advokati. I mi sada ponovo imamo priliku da vidimo delove te odbrane i u Skupštini Republike Srbije, nažalost. Nažalost, od onoga koji poziva na to da predsednikovi brat i sin završe kao Gadafi, silovani i ubijeni u šahtu, i koji se toga ne odriče, nego nam objašnjava šta je hteo da kaže time, i da je zapravo hteo jednu plemenitu misao da iznese, a ne nešto loše. Dakle, čujemo stvari koje bi trebalo da budu podrška onome što je odbrana koju je osmislio njegov Belivukov advokatski tim. Da za sve ono što je radio, kaže da nije radio, a da za ono što nije radio, kaže da je radio, ne bi li time uplašio valjda predsednika Vučića koji će zbog toga ne znam šta, ili nekog iz Srpske napredne stranke ili tako dalje, da zaustavi. Ima da odgovaraju i oni, a dokle će klupko da se odmota, to ćemo tek da vidimo. Da, ne do mene. Vi ste ga ulovili, vi ste ga, izvinite, samo da završim, pa ne mogu da se, pogledajte. Kolega Milivojeviću, da bismo ispoštovali ovaj tajming, budite ljubazni, saslušajte svog kolega. Ja razumem nervozu, jer kad se kaže odmotavanje klupka, zna se u kom će pravcu, evo vidite to klupko da ide. A to znači da će i oni koji su bili njegova podrška njegovoj odbrani u jednom trenutku biti raskrinkani, a gde ćete vi biti u tom koordinatnom sistemu, dobro se zabrinite. I najzad, naš bezbednosni sistem su načinjali oni koji su u vreme bombardovanja postavljali lokatore. Hvala, kolega. Kolega Jovanov, replika. Izvolite. Ne znam, evo ti ćeš da mi objasniš. A tebe kad vidim, bolje da ne kažem gde mislim da sam. To mi poslednje padne na pamet, iskreno rečeno. Kad u tvom pravcu pogledam, poslednje je što pomislim da sam u Skupštini Srbije. Sve bi ovo bilo lepo da ja samo molim... Izvinite, da ovaj... kolega Jovanov, ja ću vama svakako vratiti vreme, da. Nego ne razumem kome se obraćaju poslanici poslaničke grupe Zavetnici. Dolazim kod tebe na Ribizle, nemoj brinš. Ajte da upristojimo ponovo rad parlamenta ako vam nije teško. Da ne bismo došli do faze da ponovo budem ja kriva iz ugla kolega iz poslaničke grupe Zavetnici. Prijavite se još jednom, kolega Jovanov. Izvolite. Sve je to u redu. Kad me Srđan Milivojević bude strpao u zatvor, on će mi donositi svoje elektronske Ribizle da mi olakša zatvorske dane. Evo, odmah smo se to dogovorili, sve je u redu. Pritom će da me osudi na nacionalnom stadionu, tamo će da mi sudi, onda će da me strpa u zatvor i donosiće mi Ribizle koje je izmislio i ukrao sa sajta RTS. U redu je, tako je, sve u redu, a šta ćeš sa Koluvijom da radiš, to ne znam. U svakom slučaju, ja sam i juče rekao da je interesantno da nam uvek oni koji imaju razloga da ćute o određenim temama, drže predavanje upravo o tim temama. I sada onaj ko je ćutao kada je kadar njegove bivše stranke, a tada je bio u G17+, pravio cirkus u aferi Satelit, koji ovu zemlju koštao 27 miliona dolara, drži predavanje, gorljiva predavanja o vojsci. Njemu je jako stalo do vojske, njemu je jako stalo do ne znam nije čega. Optužuje ovde ljude bez ikakvog dokaza, bez ičega, a onda kad ga ti ljudi tuže, on se pozove na poslanički imunitet. Isto kao što je radio i u Trsteniku, petljao, mutio, evo kad je trebalo da odgovara, kad dođe državni revizor, on trče kod sudije za prekršaje, pa dobije 90.000 kaznu za
nenamenski potrošena sredstva u iznosima od više desetina miliona dinara. I to je tako stalno. Bez ikakve odgovornosti, bez ikakvog dokaza, optužuju se ljudi, kleveću se ljudi najstrašnije, a onda kada se neko pozove na svoje pravo da zaštiti svoje ime i ugled na sudu, onda se povlači poslanički imunitet. Odreknite se poslaničkog imuniteta, Borče, za pravdu u ovoj zemlji. Nemojte da se krijete iza Skupštine. Hrabro izađite pred sud i recite, jeste, ja sam to rekao i nemam problem da odgovaram za to. I dokaži da je tako ko što govoriš. A ne da pljuješ i psuješ i napadaš ljude, a onda kad te tuže bežiš. Ej, znate, ja sam poslanik, imam imunitet, ne možete mi ništa. Hvala. Hvala. E, sad ste imali prilike sve da čujete. Dakle, šta se uradi i šta je poenta? Iznesemo 1000 optužbi, bez ikakvog dokaza, bez ikakvog... I on kaže, ni na šta što sam rekao nije odgovoran. Zamisli, ma je moguće. Dakle, ja molim samo liderku da ne dobacuje, liderku molim da ne dobacuje. Vi ste već danas jednom prošli ko bosi po trnju, nema potrebe to da radite na svaki sat vremena. A drugo, čekamo 7:30 kad je vaš termin za viku, tako da sve je u redu. U svakom slučaju, ono što jeste poenta, to je da nemamo mi običnog poslanika, imamo neobičnog poslanika. Imamo neobičnog poslanika koji ne poznaje zakone ove zemlje, a treba da ih donosi. Imamo neobičnog poslanika koji ne zna šta piše u zakonu o predsedniku Republike. On ne zna šta je imunitet predsednika Republike, koji nije samo unutrašnji, nego i spoljni. On ne zna za to. I sebe stavlja u istu ravan sa predsednikom Republike. To jednostavno nije tako. Zakonski sistem kaže da nije tako, ne ja. I predsednik se ne poziva na imunitet, nego se sud po službenoj dužnosti konstatuje da ima imunitet predsednika Republike. A vi se na njega pozivate. E, to je razlika. Vi se na taj imunitet pozivate, a kad se na njega ne pozovete, jer je u pitanju građanska parnica, onda vas osude da ne govorite istinu. E, tako to izgleda. I to je najbolji dokaz zašto bežite od suda. Ne bežite vi zato što ste obični poslanik ili neobični poslanik, niti zato što nešto znate, što niko ne zna i tako dalje. A s druge strane, jako mi je interesantna i ova postavka. Kad dođem ja na vlast, ja ću sebi da sudim. Jer tad će biti nepristrasno. Je li tako? To je logika. Pa kako vi to vlast mislite? Ona što će da sprovede revanšizam? Što unapred zna ko će za šta da odgovara i koliko će da sedi u zatvor? Vreme, kolega Jovanov. To je ta vlast. Je li to planirate? Neozbiljno. Neozbiljno. Hvala. Pošto gospodin Milivojević dobacuje da mi nije bilo dosta, ja samo kažem da mi je njegovih ribizlnika dosta. I kotleta jagnjećih u elektronskoj formi, koji su, kako kažete, prste da poližeš, kuvar da postanem, je li tako beš? A ptičice cvrkuću u izmišljenim, kako se zove. Pa ne možete dobiti repliku, jer vi ne govorite, vi dobacujete. Ko da vam da repliku za to? U svakom slučaju, ono što jeste tačno... Ali ste vi nervozni. U svakom slučaju, ono što jeste tačno, to je da administrativni odbor ima nekoliko zahteva za skidanje imuniteta. Među njima je kolega koji je malo čas govori. Kolege koje je on naveo nisu na tom spisku. Niti je ko za njih to traži. Eto, to zarad istine i zarad onoga kako stvari stvarno stoje. I ja opet kažem, a šta vas briga za drugi? Pa pustite nas da budemo kukavice koje beže od suda. A vi nam svojom hrabrošću pokažite kako treba da se ponaša. Vi nam svojom hrabrošću pokažite kako se ode na sud, ponovi se sve ono što je rečeno u javnosti i kažete da, ja sam spreman da za ono što mislim i odgovaram. I tako stvari funkcioniš. Tako se ponašaju hrabri ljudi. A ovo, pozivanje na imunitet, tu ipak hrabrost ne razumem, a kako će se odbor i kada o tome izjašnjavati, imat ćemo prilike da vidimo, a onda i kako će se sud o tim stvarima izjasniti u skladu sa onim što je u njegovoj nadležnosti. Hvala.